Hayde, pazi madre, pa. Da se probijemo. Bože sreće. Da, da. Ajde, evo sad ulazimo u projektni biro, bar ono što je ostalo od njega. Ovo stolovi, arhiva. Evo, započeti, a nedovršeni nasrti sa delovima. Ovo je bila kopirnica arhiva gdje se fotokopirali rezervni delovi i posle odlazilo u biro. Svi nasreti od šinobusa, od vagona, svaki delić, ako još postoji. Sve je tu sačuvano. Sve je tu sačuvano, valjda je sačuvano, nikome to ne treba. U kojoj se godini nalazimo? U kojoj se godini nalazimo? U kojoj je napušteno sve ovo? Zakon o radu iz 2002. koji nije sačekao 2003. Evo, ne pročitaju naši poslanici. Ovdje je bio nekad obračun zarada. Ajde. Evo ovdje je Nikola Tesla umro pre 20 godina. Ostali samo kavor u zidu. Možemo peške i da pozdravimo lijep. Ajmo. E, sad ću vas voditi u kuću strave i užasa, gdje se pre pravili banketi, proslave za 800 meza bila, za 800-900 ljudi. Doće si nove godine i tako to. A sad, bao vampira u jedinu. Thank you.
Evo imamo i bife da se poslužimo. Evo sad jedna prirodno djubrivo. Hrane imamo, golubova imamo, evo izvolite sve tu. Kazani još uvek. Možemo malo da prilegnemo, ovdje je bila soba za odmor, kad su kuvari jako bili umorni, a evo divan pogled na Žezničku stanicu odavno. Ne tako, lepa moja, lezi ti. To je tvoja teritorija, lezi, lepa moja, lezi. Hajde, lezi. Hajde, tako, lezi, hajde, lezi. Ja pravo da vam kažem, evo i sada kad se pogledalo sa ovog prozora, nekad je ovaj grad bio pun dece, omladine, mladi ili tako kao što ste. I svi su išli i šalili se ulicom, autobusi bili puni, idući iz fabrike u fabriku ili idući iz posla ka kući. Nije bio autobus u kojem je bilo mesta. Danas mi kad vidimo dva čoveka u gradskom saobraćaju autobusu, mi mislimo da se negdje nešto dešava. Sam čin privatizacije i nemoć u koju smo upali, je bukvalno razoružao radničku klasu, ajde tako da je nazvajamo. Od te radničke klase su preostali samo tragovi. I nju možemo nazvati danas jednim vozom koji luta po magli, boreći se da sačuvaju svoje radna mesta i ono minimum koje nose kući svojim porodicama i od toga preživljavaju od meseca do meseca. Pre privatizacije to je bio sinonim visokih tehnoloških dostignuća, nešto što je bilo pozitivno u celoj ondašnjoj velikoj Jugoslaviji. I kombinat je u tom selu Miha kombinat koji okupljate ove celine male, na jedno mesto on je bio drugi kombinat u onoj velikoj Jugoslaviji. Nećete verovati, prođeš kroz Nemačku, kroz Francusku, kroz Italiju i stigneš tamo negde gde je jako zima i oni te pitaju gde je selo Miha. Pazi, oni još uvijek poznaju onaj selo. Još uvijek. To je bio sistem drugačiji, tako da ga je teško tumačiti iz ovog vremena. Ali je to bio sistem koji je funkcionisao samoupravno, tako valjda volu neki da kažu. Ali je vrlo interesantno da je on funkcionisao. Ne zbog samoupravljanja, nego da se znamo šta se hoće. Thank you.
firme postojale, iako je ovde 360.000 hektara obradive površine bilo naseljeno na to, ako je 34.000 ljudi radilo u tom kombinatu, ako je 34.000 ljudi imalo svoje porodice, one bi ga zbrinuli. Zašto to danas ne može tako? Pre ravno 30 godina, prvi svoj radni dan sam upravo odradio ovde i znači sam mašinski inženjer, a sada sam portir kao neko tehničko lice, neka osoba tu. Prvog dana kad sam ovde došao, radilo se baš onako žestoko. Bila je jedna linija, a ovde konkretno buka 90-ak decibela. Dnevno se točilo po i po 450.000 boca. Godišnja, znači, proizvodnja piva je bila 400.000 hektolitara. Pivara je zapošljavala 650 radnika. 2000. godine je pivara otišla prvi put u stečaj. To su planirali da se završi do 5. oktobra i tako je to i završeno. 2003. godine je odrađena privatizacija, pojavio se vlasnik i kupio je 51% akcije od sitnih akcionara. To je krenulo onako baš loše, tržište je izgubljeno, pojavili su se na tržištu veliki prilike, sudbina pivare se mogla već nazreti. Pivara je kolektiv iz 1836. i nikada nije prekidala proizvodnju. Nikada. Sve do privatizacije. Odabere se metod prodaje te firme, koja je naravno pre toga pripremljena da dođe na to mesto gde je, obično u prvom naletu posle te prve privatizacije koja se završi uglavnom kupovini na aukcijskoj prodaji za male pare ili gotovo bez para sa kreditnim zaduženjem od recimo 5 godina koji se naravno prolongira i odlaže sa reprogramima bez ikakvi kontrola ili kontrole nisu adekvatne. Firma se dovede i iz stečaja se likvidira, radnici i mali akcionari ostaju bez svog vlasništva. Oni koji su ih otrali u stečaj, oni se namiraju 100% iznosu, znači prevozu kompletnu firmu, bez ikakve obaveza prema radnicima. Postoji stvarno jedna želja i volja sviju nas i što smo radili i uopšte politička volja da se to pokrene, mada iskreno malo verujem u to. Mislim, želje su jedno, a realnost je nešto drugo. Ništa. Kraj. Pre 25 godina, kad je ova linija puštana u rad i kada je konkretno ovaj punjač radio punim kapacitetom, snimljen sam ovde ovako sa bocom piva, kako upuštam. I evo, i sada je upuštano prazno.
Ne znam da li ste snimili ovog malog psa koji ovdje me prati u korak, on je inače rođeni pivarac, on je ovdje poštenje i skreće pažnju mnogima, pa iz ostalog dolazili su neki novinari, pitaju se šta će biti sa psom kada pivara ne bude pio. Pa ja kažem, nije to problem za psa, postoji azil ili ću ga ja odvesti kod sebe kući, a da se iko pita šta će biti sa mnom kad pivare ne bude bilo. Kako je taj čovjek do juče ulagao sebe i svoje znanje u tu firmu? Kako je mogao da ostane bez uzajemnog odgovora od strane te firme da mu obezbedi zaradu i pravo na pristojan život? Ti ljudi nisu tražili mnogo. Odbačeni, razočarani od svega. Ljudi dižu ruke na sebe. I rekao sam, takvih je 5 slučajeva bilo, nažalost. To su ljudi koji su pogubili i sebe i društvo. Njihovo jedino obrazloženje u njihovim opuštenim pismima jeste da se izvinjavaju porodici, znači suprugi i deci, pošto nisu sposobni sutra da im obezbede ono što je osnovno, to je to pač hleba. Ono vreme i sada. Srce preživiš čoveče, ništa više. Ovo je sada najgore vreme za mlade. Osnivati porodicu, dete ima, ma kakvi nema šanse. Jedan, što kao što kaštenju, već sedam na mestiš, nema šanse. Kako ga kupiš? Gde ti cigle? Gde je to? Ja sam bez kredita sve odradio što. Bez. Sreće što mi je tata pomogao sad. Ja sam iz Kumana, ja putujem za Kumane 30 km svaki dan. A kad dođe sezona, kosti se trava, nema zezanja. Ja vidiš ti to, to je pokušak, to ja sve održavam. To, ovo, upravna zgrada. Tamo onaj deo, to Milina kad dođe, priroda napolje, leto, proleće, vazduh. I ovi ovde, Mićo. Postoje ljudi koji, recimo, iz udaljenih mesta ne mogu jednostavno decu da upišu u školu. Ali ne zato što su deca zaostala u razvoju ili umetena u razvoju. Ne zato što ne postoje odelenje. Ne zato što je jezička barijera u pitanju. Ne zato što je diskriminacija u pitanju. Nego zato što ne mogu da obezbede mesečnu kartu za autobus. Zato što ne može da mu kupi patike. Zato što ne može da mu obezbede ujutru. Ono što je osnovno, to je doručak. I takvi sudbina u Zrenjaninu ima i bojim se da vam kažem u velikom, velikom. We'll be right back.
empatije kod ljudi koja je zavladala upravo posle ovih negativnih dešavanja je upravo pravi primer. Koliko je to jače od ljudi? Mislim da je negdje 62. treće da je ovaj, otvoren u okviru fabrike. Aha. Jer to je trebalo je u stvari za ovaj deo grada. I onda je zbog toga u saradnji sa fabrikom je i napravljen ovaj bioskop. Mislim da je tad u to vreme bio jedan od boljih u gradu, lepše mesto za izlazak. Jel? A koliko ovis ne radi? I bioskop i kantina? To je stavljeno. A to je negdje 2000... Prve, tu je već prestalo sve deta. U stvari, oni su malo ranije, a definitivno se šećerana 2003. se odavde oselila, jer ovi prostori ovde su korišteni, jer je ona upravna zgrada ispravljena, pa ta zadnja generacija uprave šećerane, stare šećerane, je ovde boravila još nekih 8 meseci i 2003. su onda definitivno ovaj, otišli odavde i to je završeno. Puno omladina gubi ovaj, nedostatkom ovakvih što nemaju ovakvih prostora za druženje. Prvo kao kino projekcije, kao bioskop, onda eto, to je i folklor, jer dramske sekcije i tako to. Šta, stolice su postavljene nove, dva dana pred zatvaranje? Da, nisu niko ovdje. Ne, stvarno se vidi da niko su očuli. Niko nije sedao na moštvo. Osim da. A mi smo zapravo prvi koji su prvi koji se sedao. Prvo prvi. Da. Sad ćeš samo da vam pustimo film. Da, može.
nekad nas je bilo mnogo. Ne znao se broj. Ali šinari svakome nađu pravi kroj. Tako će i nama naći svrhu pravu. Nekom će da raste trnje, a neko će da njiše travu. A mogli smo da postanemo vrelo gvožđe tečno. Ali bašti, čini mi se, trajećemo večno.